Dobar dan, dobri ljudi, evo vam nešto o čemu vredi razmisliti. Evo, pogledajte ova jaja. Lepo zapakovana. Evo, zamislite sva ova jaja. Koliko ih ovdje ima? Svako 2, 4, 6, 30 u jednoj gomila, znači 300.000 jaja ovdje. Svako od ovih jaja je moralo da prođe kroz guzicu. I to kroz guzicu tako malu. Znači da je vaša mnogo, mnogo veća. Znači, zamislite sad ovo jaje da treba da prođe kroz vašu guzicu. A kokoške su tako i izabrane genetski i tako držane u takvim uslovima da jednostavno stalno ležu jaja. Jer kad prestane da ležu jaja, onda ih stave u mrak još 2-3 dana da bi ponovo legla jaja svakog dana. Umjesto kao što bi bilo za njih normalno jednom u 2-3 mjeseca da snesu po neko jaje. Znači svaku od ovih jajica, zamislite koje je to jedno analno zadovoljstvo. Znači vi morate da budete jako perverzni. Možda do sad niste razmišljali o tome, pa i nije bila neka perverzija. Zamislite svaku od ovih jaja. Znači, kad vi napravite kajganu od 1, 2, 3, 4, 5 jaja, svih 5, da li je prošlo kroz istu guzicu ili kroz 5 malih guzica, ali to je sve prošlo kroz male, male ptičije guzice. Znači, zamislite kolika je kokoškina guzica. Znači, njen čmar mora biti, ako je srazmeran, da kokoški ima, ne vem pojma, 2-3 kila, vi imate, ne znam, 60 ili 80 ili 100, koliko već imate. Znači, to je kuda vi snesete jaje od noja, onako, jedno veliko, veliko i tako. I sve to mora da prođe kroz taj mali čmar i onda da se lepo opere, jer posle, naravno, nećete da ostane malo od te. Jer često jaja kada izađe, ako kupite one domađe, su onako imaju malo crnog na njima. Još ostane onako crno sasušeno ili ostane ovaj... Ili onako bude nešto da nije onako crno pa tvrdo, nego onako malo, ono mali komad boje. To je krv za guzice. Zato što se kokoške muče svaki put kad snesu jaja, zato prirodno snesu mnogo manje jaja nego ovo što smo ih izabrali tako i tako ih hranimo i drže ih u takvim uslovima gdje je uvek stalno svetlo i onda je stalno mrak nekoliko dana i onda je opet, ne znam, svetlo mjesec, dva dana gdje jednostavno stalno i stalno snesu jaja. I to što kao, jo, ima i domaćih jaja, nema. I ta domaća jaja, tih 5 kokošaka što su tamo, to nije komercijalna proizvodnja. To ne može da se meri sa ovim. Sva jaja što vi jedete sa pijace i takve stvari, to su sve izabrane kokoške zato da se muče i na kraju će naravno sve biti pogubljene kad budu pravile malo, samo manje jaja. Zato što će biti zamenjene njihovim čerkama koje će praviti mnogo više i boljih jaja. Tako da ono kad vidite na domaćim jajima, ono na pijaci, ono malo, ono da nije savršeno čisto, to su ta neoprana jaja, zato što je ona mala kokoška imala ili hemoroid, ili je pukla guzica, ili je pukao malo vena na guzici, ili onako, pošto izlazi kroz isto mjesto gdje izlazi i kokošije govno, ima malo govneta kokošijeg na njemu, tako da Svako od tih, a kad vi kupite 12 jaja, to znači da je to svako od tih 12 ovako lepo izvršeno. Znači, zamislite kolika je ovolika, kolika može biti kokoška, kao moja glava. I sve to izađe na tu malu guzičicu. I onda vi to pojedete. Ako vam je trebalo, osim zdravstvenih, etičkih, ako vam je trebao još neki drugi razlog da i holesterola i ne znam, ono toga što ne treba držati životinje zatvorene i ekologije, zato što se za svako jaje proizvede više govana koje završe u svemu i svačem, jer što te kokoške treba hraniti 5 puta više nego što one proizvedu u proteinima u smislu jaja, zato je uvek bolje jesti
direktno proteine iz biljaka koji vam ne donose kancer i ne pospešuju rast raka kao što pospešuje kokošije jaje. Ali ako vam je trebalo još jedan razlog da se da ne jedete te splačine, onda evo, mislim, od tih hiljade jaja, svako od tih hiljade jaja je prošlo kroz hiljade ili stotine kokošaka koje su kroz tu malu guzičicu morale da proture toliko jaja. Zaista ne treba to da radite. Ako ne kupujete jaja, kokoške koje su spašene iz takve industrije snesu jaje jednom u mesec dana i uglavnom ga same pojedu. Zato što kad su na slobodi, kad nisu u tom, u toj čitavoj muci, onda jednostavno kad nisu u tom konstantnom svetlu, ne proizvode toliko jaja. I eto, tih par aktivista što su spasili nekoliko kokošaka, na kraju vam pokažu da nije ni prirodno, čak ni za te kokoške koje su izabrane da tako nose jaja, nije ni njima prirodno da to nastavljaju da rade, osim ako na to nisu prisiljeni. Evo, možete da jedete i čips, mislim, nije dobra stvar, ali je bar etički bolje nego to. Imate koje kakve sokove, imate svega, zar nije bolje jesti, evo. Ništa od ovog voća nije prošlo kroz guzicu, nikome. I ovo je sve sišlo sa drveta, predivno. Znači sve ovo, evo pogledajte, sve ovo, ništa od ovog nije prošlo nikome kroz guzicu. Evo, nije ova lupenica. Zamislite sad da vi treba da snesete, evo, jednu dinju. Da ovo treba da vam prođe kroz dupe. I tako je za svako jaje. Sad zamislite kako je kokoškama kad ovo prave za vas. I vi ih terate time što se drže i u mraku, i u svemu, i u konstantnom svetlu. Znači, kao 1984. Evo, ima lepo nacrtana kokoška. Isto iz njene male guze, iz njenog malog čmara, izlazi jedno lepo jaje koje su oprali, jer je sve belo, tako da na njemu više nema ni krvi, ni njene, ni njenih, ni govana, ni krvi, ali bilo je. Verujte mi, bilo je zato što prošlo je kroz istu stvar kroz koje vama prolazi stolica, tako prolazi njoj i ja i stolica na istom mjestu.